A šta ti kažeš da su sami meštani to gradili? Jeste, sami meštani su gradili, čak vodu su vukli tu u podnožje Mirkovci. Znači, hajde, ko se kaže, to ranije Piroćanci smo, pa da se razumemo svi ko gleda i ko vidi, na vadu. Nije bilo creva, nije bilo nečega. Od Mirkovaca do ovde? Do ovamo je voda išla na vadu. A kako je, čujem da su ciglu sami pravili? Sami su pravili, tu su je tu sekli, zemlju su vukli isto sa zapregu. I pravili cigle, pekli? I pravili cigle i onda posle sazidali školu. I čak ima i stan za učitelj. Ovde? Da. Sa one strane tamo vidim jednu prostoriju? Sa druge strane, da. I škola koliko već ne radi? 10 godina. 10 godina, ajde kažem. A možda i više. 8 do 10 godina. Da. Od 8 do 10 godina. Kažete da su vaši bili poslednji tu? Srednji djaci su moja deca bila. Pa znači više od 10 godina. Da. I stoji ovako? Tako stoji. Oronulo, niko ne dolazi da vidi. To će za neku godinu da orone i će da padne. Dojkinci su iskoristili na pravi način. Karaulu. Ajde, ovo je škola, ovo je odličan prostor. Pa da. Za planinare. Da, za planinare. Oni dolaze. Sam Dejan je rekao malo. Pre da dolaze planinarska društva i koji hoće to zainteresovani da prenoće tu, pa da putuju do Stare planine, da idu do Toplido, na Vidikovac, gore Vikalište i tako. Ima mogućnosti, ali nemamo dovoljno sredstva da mi to sami odradimo.